Sinoć se u emisiji gledanja snimaka komentarisao odnos Maje Marinković i Stanislava Krofaka Pantere. Nenad Macanović Bebica je istakao da se Marinkovićeva ponižava, dok je Slađa Lazić Poršelina otkrila detalje tajnog dogovora. Maja se sad samo blamira i ispada smešna. On je jasan, a Maja se ponižava, rekao je Bebica. Ti mi kažeš, upitala je Maja. Na mene su navikli. Najjača mi je Ivana kad kaže Maji da joj malo fali, a ja mislim da joj fali malo više. Blamiraš se. Od Stanislava mislim da ćeš da vidiš samo prašinu kad sedne ovdje u auto, komentarisao je Macanović. Moje sve ima težinu. Kad pravim sranje, radim kvalitetno. Ja ne mogu da kažem nekome da sam ljubavnica jer sam i ja to bila. Mogu da pričaju šta hoće, vidjet ćemo rezultate, govorila je Maja. Mislim da Stanislav jedva čeka da se ovo završi. Imam drugare koji ne pokazuju emocije i stoje iza toga da neće biti sa nekim koga povredi, dodao je Macanović. Ja ne mislim da se Maja blamira. Ona tako uvijek pita i traži odgovore. Ja mislim da je Stanislav zaljubljen u Maju i da čeka samo 2 nedelje da se pomiri sa Majom i da je vodi u Zagreb. On je rekao da mu je Maja zakazala operaciju i da će da spava kod nje. Rekao je danas u pubu. On nju non stop gleda, ja sam to primijetila u kazinu i na bazenu isto. Ja ne mislim da on drži stavove jer su imali odnos, nego mora da se opravda pismu, pričala je Slađa.